Nakon priča da je Uroš Ćertić navodno rastorio brak voditeljki slagalice Marije Veljković, stupili smo u kontakt sa kaskaderom. Veliko poštovanje, dobrodošli na kanal Srbija Info. Uroš je donekle ostao suzdržan i nije želao da produbljuje tu temu. Nemam više komentara na tu temu. Želim da mene ostave novinari na miru zbog njih dvoje. Nismo zajedno, niti smo bili. Ne trebaju mi ovakve priče, a najmanje majci i troje dece. Poštujte nju, ako ne mene. Da je bila sa mnom, bila bi još u braku, kao i mnoge koje su, pa ostale, jer se zna, tvrd penis, mir u kući, rekao je Uroš. Uroš je za medije potvrdio vezu, a mi smo ga upitali da li je istina da su bili u šemi. Prestanite da me više uznemiravate i poručite i njenom bivšem mužu i njenom advokatu da ja sam nju, a ja ću i njega, kad je mogao pored takve žene da spava 2 godine, a da nemaju ništa. Samo da mu pojasnim nešto da se ne uzbudi previše, kad mislim da ću da ga ja, ne mislim na seks i fizički obračun, nego da ću otići na neku nacionalnu televiziju i otkriti šta je sin njegovog brata uradio, a on ništa nije preduzeo povodom toga, ne bude li konačno izvadio moje ime iz usta i prestao da po društvenim mrežama maltretira Mariju i mene. Toliko, doviđenja, izjavio Uroš, vidno besan. Da, jesam to rekao, bio je kratak Uroš, a na pitanje da li su bili u šemi, Uroš nam je samo poslao emotikon u obliku anđela i nije želeo da produbljuje temu.